Dobar dan, drage gledalci, evo, petak, 30. april, 18.00, počeo je policijski čas, ali tu su narodni poslanici opozicije, lideri opozicionih stranaka, kao što su najavili, baš kad je počeo policijski čas, protestu ispred Skupštine Srbije. Ono što možemo primetiti, tu su gospodin Đilas, Sergej Trifunović, Veselinović, lider sindikata Sloga, Jovanović, Vuk Jeremić iz Narodne stranke, evo, Borko Stefanović i novinari. Da. Evo. Boško Obradović tu, Marinika Tepić, narodni poslanik. Znači, Zoran Lutovac. Sad ćemo ve shodno zakonu o vanrednom stanju, policijskom času, sad bi trebalo da nastupi neko hapšenje, vidjet ćemo da li će biti. Ajmo svi na plato, molim vas. Evo, sedem opozicije. Ajmo ljudi svi dole, molim vas, ajmo svi dole, ajde. Svi ćemo imati kadar kako treba. Ajmo još korak dva. Rana stati. Dođi Petar, stani tu. Aj ljubiti brat, ajmo dole. Reći, šta nema da prilazi? Ajmo svi dole i svi onda imamo dole. A, sekund. Narode, ovako smo maleru. Ajde, svi sa stepenica, evo. Svi sa stepenica. Ajde, samo da vas zamolim, stvarno, da svi siđemo sa stepenica, pošto ljudi treba se popuniti. Ajde, ajmo sve jedni. Svi sa stepenica. Evo ga. Evo ga. Ajde samo da se svi spustimo za 3-4 stepenika, samo to. Ajde, molim. Ajde, brzo. Borko! Vidim, tu su i novinari Informera, Pinka. Eto ima audio, ako može samo tišku. Mnogo je bolje ako svi se spustite dole, pošto još ljudi treba da dođe do sedma. I onda ne mogu od vas do sedma. Kamere, desno, znate, vi ste, ja sam sa strane, stojim sve vreme da pomenem. A još jedan dole, pomožemo svi dole odavde. Idi samo probaj nađi mesto pa me zove ako neće. Dragi gledaoci, sad ćemo videti da li će doći policija u međuvremenu. Ništa nisam učila od njega.
Imate ovo trojko, tako. Ajde, ajde, baci oko, sjede drugari ovdje, samo da ja mogu u tom na kolega. Znam. Možemo sad otvoriti. Polomit ću mu sve kosti. Ušta me uveo. Stereopar. Pa sreće mogu još da pijem. Što još? Stani tu, slobno. Slobno stani. Ja malo uvodim sve ljude, znaš, ne tri čovjeka. Okej, okay, kažem ti, stani gore malo. Prilagodi se. Ma šta, šta je?
Da, da, da.